Dobro jutro. Pa, Bože, nisam da otvorim. Dobro jutro, ljudi. Dobro jutro. Probudili smo se opet malo ranije, zato što bilo je 10:30 kad smo se probudili. Ja sam htjela da spavam, meni se ne da da spavam duže na ovom odmoru, zato što je krenuo neki alarm napolje da zvoni, pa smo se mi tripovali da je naš. Da je naš aut. Ali nije. Ono za pogled da nije u stvari. Upravo sam skuvala sebi ovu kaficu. I Marko je bio do pekarice koja je ovdje pored nas. Kažu da je ovo neka poznata pekara, pekara kućica. Nahrani moje dijete. I šta si kupio? Prezentuj. Oh. Šta si prosila? Pa, bacaš mi... Ovo je kiflica sa džemom. Rekla, ajde uzmem da probam. Probamo. Izgledaju dobro sad. Ja ne volim sad dobro, izgledaju dobro. Probat ćemo. Okej, dalje. Pa imaju, tu zovu... Ne mrde mnogo ovaj... To su rolo kifle. Rolvišle. Rolvišle dve. Ima još jedno unutra. A što je hladno? Pa ne znam. A jedino je burek vruć. I gdje je burek ponovno? Ba, mora sam, ne mogu. Eto, odmah otvori, prepolovimo na pola i jedemo. Malo pravim gluposti ovdje. Njom, njom. Inače, htjeli smo da kažemo kako smo juče se toliko iznenadili koliko ljudi ima. Koliko ljudi je odjednom došlo na katastrofa. Nigde više nismo mogli da uđemo, svuda je trebala rezervacija. Na kraju smo otišli u Irish pub. Moram da pridržavam ovo, Marko će mi obori. I zašto sam ja krenula tu da pričam, što sam htjela da kažem? Da je gužba katastrofalna. Da. Svuda po gradu. I da nismo imali ni da se parkiramo ovdje kod stana ni ništa, ali nema veze. Sad ćemo da jedemo. I onda sređemo sve i krećemo. Tako da ćemo verovatno da se javimo tek kad smo na putu. Bye! Back in the car! Ovo ga, zašto sam to rekla? Krenuli smo konačno. U 3 sata. Tako da... Ali dremao sam i sat vremena. Da, Marko je spavao sat vremena i onda je mene uhvatila, ja sam lagala da dremnem sa njim. I, a kao, ustali smo, jeli smo i otišli smo da dremnemo, nelogično je. Nebitno, uglavnom, ja sam lagala da dremnem zajedno sa Markom i onda sam skočila kao nikada u životu, zato što sam bila potpuno, šta ako treba da dođe neko drugi? Što mi se ljudi dođu, nama haos i spavamo i onda sam ustala i krenula sve da sređem. Tako da, dok je Marko ustala, ja sam već sve sredila. Zahvali mi se. Hvala, neću. I sad idemo. Rezervisali smo hotel u posljednjem trenutku, samo da vam kažem da nas je... Čekaj da vidim i svodi sunce. Da nas je hvatala panika sve do juče, jer smo juče, ljudi moji, rezervisali hotel u Beogradu za danas. Jer tamo slavimo Novu godinu, ne znam da sam to uopšte i rekla. Verovatno ja sam u nekom trenutku. Tako da, krenuli smo! Yes! I sad ćemo da slušam muzikicu, ja ću odremnem jer ja nisam dremnula dok Marko vozi i poslijemo da proslavimo 2024. godinu. Ej, ljubo budale. Ovo i nije normalno. Izvinjavam se za što sam rekao. Užasno je svetlo ovdje. Idemo da parkiramo auto, popili smo se u sobu. Cute je. Tako da pokazat ćemo vam posle. I onda da se polako spremamo, jer malo nam je trebalo više vremena nego što smo očekivali. Ali ovo je isto iznajmljivanje, apartman ili gasi. Hello, ovo su vrata naše sobe. Ovo je jedno ogromno gledalo. I ovo je ulaz u sobicu, čekajte da upalim svetlo. Ne, pogrešila sam ponovo, Marko. E, ovako. Onda, ovdje s desne strane, imamo da stavimo našu garderobicu. Imamo kaficu, Nespresso koju ću ovdje pijem sutra. Ovdje imamo mini bar koji nismo ni otvorili, čak da ima šta ima. Wow, puno je, Marko. Dole ovdje imamo sef. I onda ovdje naši koferi, dnevna sobica, televizor, Markova kuhinjica i on jede. Imamo prozorče, presadku, tu ćeš sutra me slikaš. Imamo ovdje isto klupicu. Onda imamo krevet. I ove lepe lampice, predobro. I, zamislite šta je, ljudi, evo nam kako patilo. Prvovidno. Nešto sam zgazila. Ovdje ulazimo. I tu nam je tuš. Sad ću ja se tuširam i da mašem Marku iznutra. On se pravi bojasav kao da me ne čuje, jer neće se nasmijeno moje glupe šale. Onda imamo lavabo. I ovdje ću ja posao se šminka. Ima da se upali
I već je svetlo, što je ovo? Aha. Imamo toalet, naravno. Cute, slatko, na jako dobrom mestu. Tako da, Marko, prijetno. Hoćeš da mi daš malo? Nije lepo. Nije? Mm-mm. Što? Ovo je jedino što je dobro, ništa. Ovo je kao da je mesto. Mi smo odlučili da ćemo da se pravimo da sam ja trudna. Da bih se gledala manje debela. Šalim se, čekajte da namestimo. Stomak je ispao kao nekad u žvatu, a zanemarit ćemo. Nemojte, slučajno mi pišete da sam debela. Svesna sam svega. Imala sam ovde 5 mini nervnih slomova s Markom. Dok me je smirio, Marko kaže mi da mi ne piše ništa ružno. Ne piše ti ništa ružno. Imamo ove čizmice. Imamo brown haljinu iz Zare, čak te su. Ti se ovo sad na doček, znači kompletno brown. Le, baš, sve sam brown. I torbica mi je brown. I jaknica mi je brown. Marko mi je bež i crn. Ne znam da li ide. A idemo, šta nam fali, ajde. Mislim da ćemo malo zakasnimo, tako da bolje odmah da krenemo i vidimo se... Čekaj, zvaki. Da, bro, ali dođe da kažemo da se vidimo u sledećoj godini. Vidimo se u sledećoj godini. A moraš da dođeš pored mene. Evo. Jel imaš... Makeup is done by me. Bar sam lepo u faci, ako sam debela, nema vas. Vidimo se u sledećoj godini. Bye. I, dobrodošli. Prvi, video iz 2024. godine, mislim prvi klip. Čekajte, srću ovde. Zanemarite okolinu. Ali, mi smo juče, kada smo ušli u stan, dobili poklon za novu godinu u ovoj njihovoj kesici. E sad, prva stvar koju vidimo ovde su ove dve čokolade. Wow. Tamna čokolada karameli so i tamna čokolada ukus ruma i pečeni badem. Ručno rađene, handmade čokolade. Cute. Imamo ovde papirić, na kom piše Happy New Year from Dominic. I imamo još jedan poklončić. Što je to? Ne znam, teško je. Da je jade gospodin. Ja sam ubeđena da je osveć. Da je gospodin. A stvarno je ovde. Dođi. Moraš u kameru, kaže ti sreća nova godina. Sreća nova godina, puno zdravlja i sreće, ljubav i para i sve. I posao i tako. A izbacio si me, ne možeš, tako. Idi napolje, sad. Sveća! Ozbiljno. Wow, da vidim. To ću ja da uzmem. To ćemo... Ima crkve na njoj. A kako ne? Ne, ovo su kao beogradski znamenitosti. To će super da bude da, moj sobi. Da, i piše Beograd. To će moj sobi dobro da bude. Wow, čekaj da im pokažem. Ovo je za kupatilo. Miriše na... Sveću za kupatilo, piše... A kažem da pomiriš? Ne znam, Marko, ne znam koliko vidite, ovde piše Beograd i onda imamo ovde kao znamenitosti iz Beograda koje... neću imenovati da se ne blamiram. Cool izgleda, znala sam da je sveće. Cute. E, večeras ćemo uz naše maskice koje još nismo stavili, inače, da. Marko, da probamo... čokolade. Večeras. I možda upalimo ovo sveće. A ne znam da smemo, ne smemo ovo da upalimo sveće. Ali ponećemo je sa nama. Ovo je bolje. Vrat je tamo za mno, ispred. Mi sad idemo sa jednim Markovim drugom da jedemo, kog smo sreli sinoć dok smo slavili Novu godinu. Bilo nam je jako lepo, eto sam da vam kažem ukratko. Ali ja to nisam stavila na usta ništa. Uglavnom, da ne dužim ja previše, bilo je super. Nadam se da ste vi lepo proveli. I idemo dalje. Mi smo s njima išli da jedemo tri šešira predobro u Skadarliji. I sad ćemo se trkamo Marko ide stepenicama. Možda ja... da sam ja pojao više nego Nađa. Liftom, da, tako da ako ti se poraća gore, nisam ja kriv. Sad ćemo vidimo, ajmo, tri. To je počinje od kada ulaziš. Od kada? Četiri. Ajde, ajde. Gle, sad neće ni da se otvori se. Da, meni da se otvori, on je već na trećem spratu. Cute je ovaj lift, cao me nervira kako užasno pada ovo svetlo. Ovo je bio outfit for today, Marko me malo prezgazio. I moram da kažem da su prelepe patike, ali da apsolutno nisu adekvatni kad pada kiša, a hodate po... kako se zove ono kamenje? Zato što klizaju. I da idemo ko će prestigne. Po kaldrmi, to sam tako da kažem. O, kako mi je porazilo kosa. Sve
ti ga spredio. Šta su radi? Gađa sam te, a nisam te pogodio sam te, ali sam pogodio isto... Jogurt. Jogurt. Čašu jogurta. Molim vas, u hotelu smo. Briši sad. Vreme za popodnevnu dremkicu. Ja nemam da pričam, sad čujem bolje. Vreme za popodnevnu dremkicu. Čekajte da vas namestim. Hoću da probam ovu tamnu čokoladu sa karamelom i sol. Tako da, ajde da vidimo zajedno kako izgleda. Marko neće, on je pojao dve palačinke. Ju, baš je tanka. Au, ovo je crna čokolada. Ja nisam veliki fan crne čokolade, ali dobro. Ovaj deo se već odlomio. A, ovo ima neku sličicu na sebi, da? Čekajte. A ne, nema nikakvu sličicu, samo izgleda ovako. Znači, ovo se već odlomilo. Sigurno nećeš ni malo. Ne. Ja ne znam kako je lomio. Uopšte nema onaj gorak, u stvari ima malo gorak ukus. Ali ja obično ne volim crne čokolade jer imaju baš gorak ukus, ovo mi je cool. Hello! Nakon što smo se malo pre tako komirali, kao nenormalni, da smo se probudili oko 10 i nešto, i na kraju nismo ni izašli do grada, trebali smo da imamo se vidimo s Jelenom, ali ćemo ići da se vidimo s njom sutra ujutru na kaficu. Tako da, hteli smo da izađemo da pročitamo, jer kao ne možemo da nastavimo spavamo, probudili smo se ko vampiri u 3. I odlučili smo da ipak nećemo ni da izađemo, nego smo sad poručili hranu. I ja sam popila jednu kafu. Stiže za 30 minuta. Gledamo našu omiljenu seriju. To je serija koju sam ja već gledala. Suits se zove, Advokati, mnogo zanimljiva serija, preporučujem. I koju smo Marko i ja krenuli da gledamo pre možda mjesec dana zajedno. Da. I sad mi je jako zanimljiva jer se svašta nešto dešava i obožavam što možemo da komentarišemo zajedno. Tako da, eto, sedimo u krevetu, gledamo seriju, pa ćemo stavimo maskice da lepo krenemo ovu novu godinu. Nakon što nam stigne hrana i kad je pojedemo. Jer ne možemo izađemo s maskom po hranu. Tako da, Marko, neki komentarčić. Super! Ajde gledamo, ajde gledamo. A smo spremni? Za dve garnijerove vitamin C maskice. Sveže iz frižidera. Yes, of course! Znači, treba stavimo, držimo 15 minuta i skiremo. Sada se paži. Sajem ja tebi. Ajde. Doći. Hladan će da bude, ali tako treba. Je li mnogo hladan? Da. Da? Uff. Wow. Vidiš na duha, pogledaj. Ali se odlepilo to. Nije. Tako treba. Ja ne vidim šta radim. Možeš samo gori u sve da potekneš ono. To moje ne izgleda lepo kod tvoje. Ti imaš veću glavu. Da, i to je u pitanju. Kako tebi tako lepše stoji? Ništa, ni na što ne ličimo. Divno. Ode smo dvojki. Što će se to, ovo ću na vrat. Kasnimo sa planovima i sa kretanjem, ali nema veze, dalje smo mi na odmoru, uživamo. Izašli smo iz apartmana, u kojem je bilo stvarno lepo, ne mogu da kažem. Sad idemo da se vidimo sa Jecom. Sad ćemo da vidimo da mi je poslala adresu. Jeste. I onda moramo da svratimo negde i krećemo za Bosnu, Republiku Srpsku. Idemo kod Markove babe.
I onda idemo kod... Noć je naše male! Uuu! I da čekam. Tako da, šta radi ova žena? Što radi ovo? Ne znam, pitaj. Vrelu vodu si. Pitaj. Na halbu. Uglavnom, krećemo. Kaži baj. Kaži baj. Ba, i luče moje. Možeš da me ljubiš. Bu! No! Našli smo se s jecom i za doručak pasta i šta je ovo, neko meso. Lepotica naša. Ostavili smo jecu, bile malo pre, i već smo krenuli, sad smo stali na pumpu i kupili smo sladoled. Znam sad kad nisam jela King, obožavala sam ovaj sladoled. Gotovo ovo je od jagode. A ovo je Marko Lupa tamo napravim. Neću da grizam tako. Pa ne mogu. Ajma. Znači si dimaš. Kako se dimi? Evo mogaš ti ovaj baciš, ne znam. Sad ćemo ponovno. Sad tu smo da kupimo. Da imala. Otkrinula sam. Hladno. Šta radiš? Kako manikeri ovo? Kako manikeri? Zdravo ljudi! Ovako, nismo se javljali čitav jedan dan, jedan i po možda. Malo smo odmarali od voga. Malo su nam se povukle bubuljice. Da, malo sad lepše izgledamo. Zanemarite što mi je kosa nije mokra, ovo je od gela. Uglavnom, sad smo se povukli. I krećemo ka Banja Luci, pošto smo trenutno kod Markove baba Brane i idemo kod Kubova. Darije i dečice Jace. Došli smo na isto mjesto gdje smo prošli put jeli prasetinu, ali tad nije bilo, tako da smo uručili nešto lepo. Marko će vape, a ja punjeno pljeskao, vidite kako lepo sleta. Sam neću kad velkom da je kaži čao čao, evo. Vidite šta mi je Kika donela. Piše pol da povučemo, čekajte bravo, da vam pokažem. Bravo. I to ja sad ovako izvučem, vidite. Bravo, nemoj pile. Op, i op. I piše volim te Nađa. Nađa. Prelepo, hvala lepotice. Nađa. Čekaj da otvorim ga ovako. Da sačuvam to. Vidješ, njom, njom, njom. Sad igra se. Ja, ja jedem smoki. Ćao! Šta je to? Ćeš da se vidiš? Ovo si ti? Ko je njom, Nađa? Na koga liči, Nađa? A? Ona Dragana, ostavila je čitav. Sad sam baš rekla. Mi bi trebali da se zovemo oni koji uvek negde kasne. Zato što danas, inače sutradan, sinoć, smo bili malo do kumova, igrali se s bebicom i s Aleksandrom i Kikom. Videli smo i Dragana, Kaja nije bila tu, a posle smo otišli zajedno sa Darijom i Jacom do sale, gde se već ukrašavalo i svašta nešto radilo, pa smo jeli i otišli kući. Uglavnom, danas haos, zato što nismo ustali na vreme, jer ja celo noć sam mogla spavat. I onda smo se na brzinu sredili sve i evo sad, već je trebalo da budemo tamo pre 10 minuta, ali stižemo do hotelske sobe samo da pokupimo ključ, da ja spakujem poklone i idemo na rođendan naših lepotica. Tom sam dala da vam se javim pre nego što stignemo tamo. Sve sam vam rekao. Tako je. Meto, ko slavi danas rođendan? Ja. Da. Kakva lepotica, najlepša trudnica na svetu. Hvala. Evo i nas, stigli smo, moram malo da snimim salu kako je prelepo okićeno, dečica imaju trampolinu, predobra stvar. Prelepo.
se vidiš? Hvala vam od srca. Želim posebno se zahvalim mom bratu. Nije po krvi, ali od danas jeste. Duško, molim te dođi. Ali mi tata želi da mu preda jedan poseban poklon. Sat koji ćemo tata predati je tata dobio za 50 godina u boksu. To je zlatni sat koji on želi da preda njemu, da on prenosi dalje našim generacijama. Je rođendan, stigli smo u sobu, malo pre smo se također bili skroz spakovali kod Markove babe i stavili sve u krevet, doneli samo ovu jednu kesu, ovo su naše jakne, zanemarite, ovu jednu kesu sa pidžamama, kozmetikom i stvarima koje ćemo da obučemo sutra, tako da, vidimo se sutra, bye! I... Sreća od badnji dan. Tako je. To jest nama, vi kad budete ovo gledali, verovatno će proći vremena od tad. Ovaj video će biti predugačak. Da. Predugačak ili će se sastojati iz puno delova. Zato što smo vam stvarno svašta snimali na ovom odmoru i evo, došao je kraj. Kako si ti rekao jutros, vraćamo se u realnost. Da. Malo smo bolesni, kao što možete vidjeti, sinoć nam je bilo prelepo, snimala sam svaš nešto telefonom, manjom kamerom jer sam uživala, tako da ću vam, u stvari vjerojatno ste već sve to vidjeli. Izašli smo iz hotela malo pre i idemo ka granici. Krenuli smo. Marko, ocena za ovaj odmor od 1 do 10. 10. Koji deo vam je bio najlepši? Znači imamo delovi su Požarevac, Zlatibor, Beograd ili Banja Luka, mislim ovdje. Pa svuda je lepo bilo, ima, svuda ima, mislim, posebna... Ja sam se najbolje odmorala na Zlatiboru, moram. A jest. Interesantno je bilo svuda. Generalno, hteli smo samo da vam se javimo. Nećemo snimati put nazad, nego ćemo ovdje da završimo ovaj video. Tako da, ako vam se svidio, lajkajte ga, komentarišite i prijavite se na Marko i moj kanal. Vidimo se, bye! Ćao, ćao!